Kako mala kanta Maltesers. A za koga je tako mala porcija? A kod mene srednja veličina. Da, imam veliku kantu Maltesers. To bi trebalo da bude jako ukusno. Jao, Wednesday, imaš mrvicu? Pa šta, to će svakako biti ukusno. Sad ću da probam. Došla mi ideja. Poješću bombone kroz slamku. O da, odlično mi ide. Sve sam pojela. Sad ti, Mike, hajde. Da, tačno. Došla mi ideja. Imam u rancu nešto zanimljivo. To je tobogan. Sad ću ga sastaviti i spustiti svoje bombone po njemu. Gotovo. To će biti jako zabavno. Vidjet ćete. Gledajte, ja sam rekao. O, da. A dole ću bombonu čekati ja. Ukusno. Moram pustiti još bombona. Hajde, spuštajte se moje lepe čokoladne kuglice. O, da, ja sam genije. O, to zaista zabavno izgleda. Njom, njom, njom. Želim još i još. O, šta? Nema više? Sve sam pojeo. Enid, jedi sad ti. Dobro. Sad ću probati. Ja imam ne samo veliku kantu, nego i bombone veličine moje glave. O, da, ukus je divan. Daj nama malo. Što? Kako da ne? To su moje bombone, a neću vam dati. To nije u redu. Ako Enid neće sama da mi da, oduzet ću joj Maltesers. Treba napraviti rupu u stolu. Uradit ću to uz pomoć vatre. Da, uspela sam. Ejo, a gde su mi bombone? Wednesday? Kako te nije sramota? Izvini, nisam mogla da odolim. O, prvi put vidim cornflakes i mleko za mrave. A kod mene taman. Ali ne sviđa mi se ih boje. A ja sam opet imala najviše sreće. Imam najveće pakovanje cornflakesa i mleko. Mike, počni ti. Vratite mi, to je moje. O, ideja. Pošto sam dobio najmanju porciju, treba je odgovarajući pojesti. Mali stočić, mali tanjir i mala salveta. Otvaram pakovanje i sipam sve u tanjir. Jao, kako slatko. A sad ću dodati mleko. O, da. Jedva čekam da probam. Prelepo. Završio sam. Ko je sad? Wednesday, hajde, kreni. Let's go. Dobro, a već sam pripremila tanjir i kašiku u obliku lopate. Sipat ću cornflakes u tanjir, a zatim dodati mleko. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Nahrani me. Neću da se naprežem. Hajde još. Mamice, kakva je to ruka? Ta je Stvar, član porodice, ne plaši se. Hvala na pomoći, Stvar, a bilo je ukusno. Sad možeš skloniti tanjir. Enid? Da, sad ja. Tako sam gladna. Sad ću probati. O, ideja. Treba mi tanjir odgovarajuće veličine. I znam gde ga mogu naći. O, da. Ovo je moj novi bazen. Ovdje ću sipati mleko i dodati cornflakes. Wow, kako moćno! Neverovatno! Ispunit ću svoju maštu i skupat ću se u cornflakesu. O, kako prija! Blago meni! O, za malo da zaboravim na patkicu. Super! A sada mogu početi da jedem. O, prelepo! Je li to krofna? Zašto je tako mala?
A ja imam lepu srednju krofnu. Svaki dan jedem takve. A kod mene je ogromna krofna. Nikad nisam video takve. Jedva čekam da probam. Wednesday, imaš najmanju hranu. Wednesday, ne plaši ga? Nisam ni htjela, ali drago mi što sam uspjela. Moram stisnuti krofnu. Da, tako je postala veća. Gledajte, sad je mogu pojesti. Kako ukusno. Tako sam gladna. To je to. Sad je red na Enid. Da? Došla mi ideja. Gledajte mi usne. Spremna sam da vas izljubim. Počni od mene, Enid. Šta ti je? Drugari smo. Jao, ovi dečaci. Dobro, probat ću sama svoje usne. Ekstra su. Vreme je da probam i samu krofnu. Kako je mekana. Topi se ustima. Ekstra. Maj, sad ti. Konačno, toliko dugo sam čekao to. Krofna je tako velika, neće biti lako pojesti je. Ovdje treba veća salveta. Izvini, Wednesday. Dakle, počet ću da jedem. Odseći ću sebi mali komad. To je prelepo. Devojke, neću skoro završiti. Neću da žurim, uživat ću u svakom komadu. Prelepo. Umorio sam se. Ali neću se zaustaviti. Nastavit ću da jedem. Ostalo je još malo. Jesi završio da jedeš, Mike? Čestitamo ti. Ni prošlo ni 100 godina. I meni je drago. To su bili najlepši 80 godina u mom životu. Kakve su to dugmići? Nemam pojma. Onda ću ja prvo pritisnuti. Jel mogu? Šta se desilo? Vidi. Wow, šta je to? Ovo liči na vrlo malu čokoladicu. To je mala Milka. Preslatko. Čak mi je žao da jedem to, ali ipak ću probati. Da, čokolada ne može biti ružna. Šteta što nemam više. Želim još, hajde. Izvinite, ali sad je moj red. Pritiskam. Što ste se uplašili? To je samo čokolada. Već imam plan kako da je pojedem. Sad ću napraviti nešto uz pomoć noža. Sad čekajte. Sad ću spojiti detalje i... gotovo. Gledajte, sad imam čokoladni kovčeg. Kako vam se čini? To je ukusno i lepo. Moj najlepši san. Da, ukus je divan. Sviđa mi se. Maj, brzo pritisni dugme. Hajde. Dobro, sad ću. Gdje je moja čokolada? Ne vidim ništa. Čokolada mora biti ogromna. Sigurno ćemo je primetiti. Vidim je. Ubit će nas. Za nekoliko sekundi zemlja će se sudariti sa velikom čokoladom. Niko ne zna kako zaustaviti to. Ne, gubimo signal. Let's go! Enid, vadi fen. Pokušat ćemo da istopimo čokoladu. Pomoći ću vam. Moj bacač plamena će to brže uraditi. Da, uspelo je. A sad nam treba kišobran. Zaista je krenula čokoladna kiša. Cool. Ukusno. Da, to je prelepo. Dakle, kao prvo, želim... Da, tačno, pomfrit. Naravno. To je lako. I ja to mogu. Dakle, prvo mi treba naravno krompir. Mislim da će ovaj biti taman. A još imam uređaj za čišćenje povrća. Gledajte kako radi. Da, to je jako zabavno. Eto, ne moram ni ruke da prljam. A sada mogu iseći krompir. Da, odlično mi ide.
Oho! Cool. Baka nema nikakve uređaje, ali ispunit ću taj zadatak. Prženi krompirići nisu zdravi, tako da ću spremiti za moju unuku nešto drugo. Koristit ću povrće. Sigurna sam da će se malo i dopasti. Prvo mi treba šargarepa. Sad ću je lepo iseći. Da, tako je. Jao, šta se dešava? O, da, to je jako zabavno. A Wednesday opet eksperimentiše sa hranom. Ne paničite, samo sam oljuštila krompir, kako znam. Brzo i zabavno. Zar to nije opasno? Treba raditi sve pažljivo da ne bih povredila prste. Koristit ću moderni uređaj da bih isekla sredinu od jabuke. Da, tako je. To će biti pakovanje. Cool. Gledajte. Baš je lepo, zar ne? Sada unutra stavljam šargarepu i joj! I meni je ostao posljednji dodir. Jao, Wednesday ima testeru. Već sam završila i moje prsti su na mestu. Vreme je da dam mom jelu odgovarajuću boju. Ako dodam par latica crne ruže, a zatim kažem čaroliju, onda će krompir postati crn. Da, gledajte. Jao, a moj krompir je napravio žurku u tiganju. Ulje prska na sve strane. Ja ću napraviti za malu lepu dugu od pomfrita. Pogledajte kako je to lepo i slatko. Imam čak i činiju za sos u obliku srca. O, to je preslatko. O, da, lepota. Jao, Wednesday, a tvoj krompir je izgoreo. Mislite? Onda ću napraviti crni dvorac od njega. To će biti strašno lepo. Gledajte. Baš mi se sviđa. O, kako originalno. Hvala. A evo krvavi kečap. Bravo, bravo. Prijatno. Wow! Hoću da probam prvo dugu. Tako je lepa. Nadam se da je još i ukusna. Sad ću da probam. Super! Baš mi se sviđa. Gledajte mi jezik. Cool. Dakle, šta dalje? Ovaj pomfrit više liči na šargarepu. Dobro, sad ću probati. Pa to jeste šargarepa. Nije loše, bako, hvala. Drago mi je. Još nikad nisam vidjela dvorac od pomfrita. To je fantastično. Oduševljena sam. To nije samo jako lepo, već i mnogo ukusno. O, da. Blago meni. Dakle, pobedila je Wednesday. Čestitam. Kako? To nije fair. Spremite mi, molim vas, burger. Ovakav. Naravno, draga. Okej. Odličan zadatak. Ja sam spremna da počnem. Obične lepinje su dosadne. Bolje da uzmem crne i napravim burger u obliku monstruma. Prvo stavljam salatu, a zatim sok od paradajza koji liči na krv. Bože, Wednesday! Bako, smirite se, to je kečap. Dakle, preliću burger sa njim, a zatim ispržiti pljeskavicu. Imam jednu, samo što je zaleđena. Kako je brzo spremiti? Tačno, treba mi dinamit. Opet su se uplašili. Dakle, vreme je da napravim malu eksploziju.
Wednesday, uplašila si nas, opet. Izvinite, ali morala sam da ispržem pljeskavicu. Stavljam ga na burger. Yes. A sad ću napraviti zubi od topljenog sira. Tako je. A evo moje omiljene ljute papričice. Od nje ću napraviti rogovi. Stvar, gde su pileće šape? Hvala ti. Thanks. Eto, moj burger je spreman. Prijatno. Jau, kako strašno. Let's go. Yeah. Dakle, sad ja? Hvala na mlevenom mesu, bako. Thank you. Uj, ne podnosim ga. Gdje? Odvratno. Sve super. Bravo, dušo. Marshmallow je mnogo bolji. To je baš ono što mi treba. Stavit ću ga u mikrotalasnu. I marshmallow će se povećati. Eto, jesam rekla. Kako vruće. O, bravo, dušo. Hvala na podršci, bako. I ja tebe volim. Dakle, sada marshmallow treba iseći na 2 dela. A zatim ću uzeti roze Nutellu. To će biti umjesto kečapa. O, divno. A umjesto pljeskavice stavit ću čokoladu. Divno, boje je ekstra. A umjesto salate koristit ću žele bombone. Gledajte, odlično mi ide. I sama bih rado pojela taj burger. O, obožavam Skittles bombone. Čekajte, imam ideju. Napravit ću oči. Da, gledajte kakvog slatkog jednoroga sam napravila. Jel vam se sviđa? Meni mnogo. I meni, draga. Cool. A Wednesday je napravila nekog monstruma. A baka će napraviti klasičan burger. Prvo treba napraviti pljeskavicu od mlevenog mesa. A gledajte kako je lepa. A sad mi treba majonez. A mnogo je ukusan. Sipat ću ga na lepinju. Ostalo je dodati salatu i svež paradajz. O, kakav miris. Nevjerovatno. Unuka će biti jako zadovoljna 100%. O, a za malo da zaboravim na kečap. Tako je. Sipat ću ga preko sira. A moj burger je spreman. Svaka mi čast. Stavit ću ga u ovu lepu kutiju. A prijatno, dušo. Wow! Kakav je to monstrum? A da li se ujeda? Ne, ovakav burger sa pilećim šapama sigurno neću jesti. A bolje da probam slatki burger od Enid. Izgleda prelepo. A kakav je ukus? Wow! To je fantastično! Oduševljena sam. A šta je baka spremila? Ovaj burger izgleda jako dobro. To je baš ono što sam htjela. A baka je pobedila, čestitam. A baka je najbolja. A sad mi napravite mlečni koktel. Jel može? Naravno da može. Važi. Mogu ja to? Da vidimo. Prvo će mi trebati uređaj za mleko i sladoled. Prvo sipam mleko, a zatim dodajem omiljeni sladoled Baskin Robbins. A evo specijalne kašike. Kako teško. Ups, ovo nisam planirala. Na kugli ostala moja kosa, ali to niko nije video, nema veze.
Odlično. Stavljam poklopac i uključujem. A dok se koktel meša, ja ću ukrasiti čašu. Koristit ću šarene konfete. A kako da ih zalepim za čašu? Znam. Ako poližem kraj ove čaše, konfete će se zalepiti. Zar to nije genijalno? Sipam koktel u čašu, a zatim dodajem ove bombone. Nemoj sve pojesti. Da, upravu si, bako. Sipam bombone u koktel, dodajem slamku i to je to. O, da, boja je prelepa. Obožavam šlag. Moram dodati ga u koktel. A još ću staviti žaleuši i rog. To je to. Sad sam završila. Hvala, bako. A kako si ti? Let's go! O, tačno. Skoro sam zaboravila na svoj koktel. Dakle, hitno mi treba mleko i čokoladni sladoled. U stvari, znate šta? Čokolade ne može biti previše. Dakle, stavit ću još i čokoladu. Dakle, jesu svi spremni? Onda gledajte kako brzo baka meša. Umorila sam se. Jadna baka. Bako, čekaj. Imam blender za tebe. Eto, izvoli. O, hvala, draga. Dakle, treba sipati sve unutra. Tako je. A sada uključujem. O, kako je moćan. Isključujem. Mislim da je dovoljno. Sada sipam to sve u čašu. O, gdje je šlag? Enid, hoćeš mi pozajmiti? Nemoj biti cicija. Gledaj šta je tamo. Kako si naivna. Dakle, sipat ću šlag. A zatim dodati čokoladne mrvice. O, da. Divno. Ubacujem slamku i to je to. A ja ću uzeti zeleni sladoled od pistača. Pogledajte kakva lepa boja. Ovaj blender mi neće trebati jer imam svoj. On je mnogo bolji. Da. Gledajte kako dobro radi. A sad mi treba čaša u obliku lobanje. Preliću ja sirupom od jagoda. A zatim sipati koktel unutra. Stvar, donesi mi šlag. Brzo. Kome tako golica? Prestani. Da, hvala. Svaka čast. Thank you. Dakle, sipam šlag. Cool. A sad ću dodati malo ljubičaste boje. I par žale očiju. O da, divno. Stavljam zubi i uši. I to je to. I ja sam završila. Prijatno, draga. Wow, svaka vam čast. Kako zabavno piće, sad ću ga probati. Sviđa mi se. I žele bombone su super. Odlično. Hvala ti, Wednesday. To je mnogo dobro. Dakle, idemo dalje. Wow, ovog jednoroga je sigurno napravila Enid. Ekstra. I koktel je mnogo dobar. U stvari, čekajte. Šta je to? Kosa? Ozbiljno? Ne, odvratno. Takvo piće ne sme da se pije. A čokoladni koktel mi se jako sviđa. Divno. Koga je zabrati? Znam. Pobedila baka. Ja? Jeste čuli? Ja sam najbolja.